Zdravo ljudi, evo mene i brata. Krenuli smo put Beograda, grada Bijeloga, da obiđemo naše prijatelje iz Ognjila. Kao što znate, sajam je knjiga. Neki bojkotuju, neki će tek da bojkotuju, ali naše je da ispoštujemo poziv naših prijatelja i da se družimo danas i sa njima i sa ovima koji će se odazvati našem pozivu, tako da ostanite uz nas. Inače, vreme je negdje iznad oblaka sunčano, a ovdje valjda zbog ove magle sitno kiša sipi. I eto, dok tako se vozimo, pričali smo baš o tome kako je bitno da postoji ta sloboda govora, izražavanja, dakle da možete neometano reći vaše mišljenje, napisati ga, predočite ga u pisanu reči, kao takvu objaviti. Kao što znate, to dosta puta u istoriji nije bio slučaj. Uvek postoji ta borba između, ajde možemo reći filozofski, između dobra i zla. Ovo jedno koje želi da u potpunosti cenzuriše sve ono što misli da ne pripada u tom sistemu, ali uvek treba postojati ta sloboda iskazivanja mišljenja na različite načine. Naravno, ne da se postavljaju kao postulati, ali bar da se kaže i da se o tome diskutuje bez posledica. To nam je cilj. Evo, napredujemo. Negdje smo tu oko Ljiga. Priroda je lepa, jesen je onako baš zna da okiti ova brda. Iskreno jedva čekam kada budem došao na sajam da pogledam ovu knjigu u izdanju Ognjila koja govori o Srbima u Grčkoj. To je inače jedna onako jako škatljiva tema u eto da kažemo našim krugovima, naročito ko je malo više crkven, jer uči se da su Grci naša braća, pravoslavlje i sve to, da smo jako bliski. Međutim, eto, kroz tu istoriju, naročito taj 19. početak 20. veka, eto, pokazalo se da su Srbi u Grčkoj imali prilično težak život i da je dosta njih imalo samo dva izbora. Ili da postanu Grci, ili da odu. I, kažem, jedva čekam, imam tu knjigu u rukama, dosta dugo sam pomalo vadio i ja i brat, onako, malo određena literatura koja je iskreno jako mršava. Tako da ovo će da bude jedna jako dobra stvar za, eto, čitanje i saznanje. Slažem se. Evo nas, upravo idemo pored Valjeva. Napredujemo dobro, držimo tempo. Trebalo bi da stignemo po trenutnoj situaciji negde oko 10. Možda i pre, zavisi koliko će Marko da ga gari, ali mi inače generalno pratimo ta ograničenja i to, kada je u pitanju kilometar sat. Miloš Veliki, šta znate o Milošu Velikom? Ste razmišljali nekad o njemu kao državniku? Eto, iako je bio čovjek nepismen, čovjek je toliko uradio za srpski narod i srpsku zemlju da je to neverovatno. Njegovi motivi jesu bitni, ali još bitnije šta je proizašlo iz tih motiva. To je, da kažemo, velika sloboda za narod. Dakle, iako su ti srpski, ajde da ih nazovemo, velikaši, narodne vođe, želeli da se pretvore u nešto što su oni knezovi u Rusiji, u to vreme bili,
a da srpski narod ostane na neki način, kao što i bio u tursko vreme, dakle, da bude jedna prosta raja, to jednostavno nije moglo. I kako Karađorđe, tako i Miloš, naravno Miloš još više, uspeo je da narodu da zemlju, da da slobodu i da te narodne prvake i vođe smesti na svoje mesto. I upravo mnogi od vas koji imaju imanja na selu, po brdima, znate, zaparloženo, kuće su možda porušene, ali negde se vodi vaša dedovina, samo da znate da upravo ta dedovina vodi poreklo iz tog vremena. Oni su bili apsolutni imaoci prava na toj zemlji i na neki način bili su gospodari u malom. Kao što vidite, idemo naravno autoputem. Put je odličan. Za vas mlađe koji ne pamtite Ibarsku magistralu, do Beograda se putovalo iz Kraljeva nekih 3,5 sata. Sada je to skraćeno na sat i 40 minuta. Kada se Kraljevo bude priključilo na autoput, to će biti još kraće, bit će nekih... Linkaj mu, brate. Nekih možda sat i po, da kažem. Vidimo ovde gospodina koji... uživa u vožnji. Koliko mu je lepo, zaboravio je da je u levoj traci, da ima neko kome je možda hitno. Šta si da kažeš za Ibarsku? Pa Ibarska imala svojih čari, pored svog tog dugačkog putovanja imala je svojih čari, pogotovo kada vam iz nekog žbunja izleti gospodin u dresu, znate na koga mislim, bili su veoma česti, ali dobro, i oni rade svoj posao. Priroda je inače tamo jako lepa, prelazi se preko rudnika, mada i ovde nije loše. Ovde je nekako, opet imaš uslova da gledaš sa strane više nego, znaš, na magistrali. Autoput je, brate, pa, znaš. Punom parom Obilić radi. Kao što bi Elvirović nekada rekao, nalazimo se na 125. kilometru od Kraljeva ka Beogradu. Uslovi su dobri, kolovoz je propisno obeležen. Joj, brate, da, ne, ja sam obožavao te emisije, brate, i sad njegov sin što radi, to je stvarno top. Jedna od najboljih, ja mislim, stvari koje možeš da vidiš na RTS-u. Kad krenu za Crnu Goru, brate, ko da idu za Mongoliju, ono, znači... Pa dobro. Ali dobro, jeste put... Ako idu starim magistralama, kod prilike slično. Jeste put bio sličan. Ali ako naprave, mislim, ko zna kad će i da li će, ako se ikada napravi taj autoput, ne znam, iz Beograda ili mi iz Kraljeva kalkulišemo da bi se moglo stigne za kako već oko 4,5 sata. Pa i manje, bre, brate. Mislim, tako je 4,5 sata... I manje, bre. Tamo je Sajam. Uskoro stižemo. Provali, brate, ovu zgradu. Izgleda kao limen kada si je udario, znaš. Znači, neverovatno. Zdravo ljudi, ajdete da vidite štand Ognjila. Evo ga, Aleksandar inače pisac. Evo, ovde možete vidjeti neka od izdanja Ognjila. Znači, ovo je, verujte, materijal koji će da se razgrabi brzo, tako da nemojte čekati onu logiku. Doći ću zadnji dan sajma, ta će davati jeftinije da je ne bi vraćali. Verujte, evo, koliko smo tu već, prodaje lepo ide, tako da, čekamo vas, ljudi. Zdravo ljudi, evo nas ovde na Beogradskom sajmu knjiga
sa Markom Huberom iz Ognjila. Pa Marko, reci nam ti zašto baš Ognjilo? Šta je iniciralo da tvoj celokupni rad dobije taj naziv? Hvala i hvala svim gledalcima. Pa Ognjilo je znači sprava, da tako nazovemo, s kojom se pali vatra, kojom se u stvari dobija varnica iz komada metala i kremena. I mi smo nekako simbolikom išli prvo zato što je to inače deo našeg grba. Imamo 4 ocila ili ognjila na grbu. Mi smatramo da to nisu slova S, nego da su to baš ognjila. A drugo, zato što bukvalno želimo da pokrenemo vatru istraživanja, vatru saznanja na neki malo drugačiji način nego što je to do sad bilo. Mislim, naravno, ne kažemo da niko nije radio što mi radimo, daleko od toga, ali ajde da kažemo da smo mi probali da sakupimo ljude koji nisu imali mogućnosti na drugi način da, kad govorimo o zborniku, zbornik je prvo krenuo, koji nisu imali na drugi način mogućnosti da svoj rad objave, da on dođe do neke šire publike, a naknadno je to ime preneto i na ceo kanal i sa istim simbolikom, znači istražujemo i dajemo neke nove informacije koje mogu služiti kao putokaz za dalje istraživanje. Mi se trudimo da sve što objavimo na internetu, na kanalu ili u pisanoj formi bude argumentovano, da imamo dokaze, da imamo zbog čega smo izneli neki stav i svako može da nastavi na tu temu da istražuje. Uglavnom mi dajemo izvore, ili bar u slici ako je video emisije u pitanju, a ako je u pitanju knjiga, svi izvori su tu. Kakvi su planovi u daljem radu? Imate li nešto u planu što se tiče nekih novih avantura i tako dalje? Pa ako misliš na obilaske terena, da, svakako, s tim što će to sačekati sad da prođe sajam i sva ova gužva posle toga. Stalno mi imamo neke konkretno terene u planu da obilazimo, ali radimo istraživanje i na drugi način, i kroz dokumenta i kroz knjige i druge izvore do kojih možemo doći. Recimo da sad očekujemo neku priču o Slovcu, jednom od Jerininih gradova, pošto jedan smo zajedno obilazili, takođe Jerinin grad. Ovo je drugi od ko zna koliko hiljada Jerininih gradova, koji naravno nisu Jerinini, ali dobro, to je druga priča. Mislim, nisu od ove poslednje, da kažemo, neko bi rekao inkarnacije Jerine, ali ajde sad. Pošto mi smatramo da je to priča isto kao i sa Kraljevićem Markom, da je to jedan sažetak mitologije koja je na kraju poneo poslednji lik, nosilac toga, u ovom slučaju Marko Kraljević, znači Marko Mrnjavčević, a u recimo slučaju Proklete Jerine je to Irina Branković, ali mislim to je mitologija koja seže milenijumom u prošlost. Kao i gradovi, mnogi od tih gradova stvarno jesu sagrađeni još u bronzano doba. Imam bi ja jedno pitanjce za tebe. Eto, sad imate preko 21.000 pratioca na YouTube kanalu. Šta je to, ako si ti primetio, ako malo pratiš tu analitiku, šta je to što, hajde da kažemo, ti pratioci najviše vole da gledaju, gde najviše ostvaruju interakciju preko komentara, šta misliš da najviše interesuje taj naš narod? Pa tu nemam uvek pravila, znači ima emisija u koje uložimo mnogo i truda i svega drugog da bi obišli neki teren, nekad idemo i nekoliko puta, pa ona ne postigne toliko veliku gledanost, dok recimo emisija koju smo snimili, bukvalno ono šta kažemo u dnevnoj, nije ni ona rezultat malo rada, svaka naša emisija ima iza sebe veliko istraživanje, nekad je to višegodišnje, ali nije uvek adekvatno onom. To je jednostavno tako se pogodi tema koja je zbog nečeg aktuelna ili je malo pokrivena ili se pogodi da mi pokrijemo baš na onaj način kojeg nekog zanima. Mi inače, to može i da se drugačije radi, može da se malo više radi na tome da teme budu aktuelnije, ali bi bile više komercijalne. Mi ne radimo baš na taj način. To je sad ono, i ne radimo one bombastične naslove da po svaku cenu naslov bude
Clickbaitovi, što bi rekli. A da iza toga ne stoji. Ako stoji, iza toga nemam ništa protiv. Ako informacija stoji u video snimku koja pokriva naslov, naravno, nije problem. To je U redu. To bi bilo to, hvala ti Marko. Hvala. Pozdrav ljudi. Vidimo se, drugari. Eto, priveli smo ovaj video kraju. To bi bilo to za danas i za ovaj vlog. Dakle, ko je od vas u prilici, obavezno neka poseti štand Ognjila. Mi ćemo staviti u opisu videa fotku gde se to nalazi da bi se lakše snašli. I to je to. Ostajte uz nas, vidimo se.